I on se ženio tri puta, dva puta, ja sam treća s čak. Ovo je tu kad živi. Hoću da kažem. Ja mislim vi se šalite. Treća je ona meni. Ja sam njemu treća, a moj šade. Šta se kaže, smiješ bez izgleda? Šta se smije? Sad je lopo, smije se, izvodi mi. Sad hoće da te nasmijala, evo. Ja, kaš, to si dosadan, kad nis dao, dok sam mlada bila, smije, onda se smije, ne smije staro. Pije, hvališ se, evo. On je. Smirao je ono s babajćima, pa mi odemo, pnemo nas po sedam dana kući. Je li bilo para? Bilo je para. Pa je li pare pokvari? Ma nije ba para, ba išao ja hodu, sviru. Veho, jesu se cure lijepile za tu violinu? Ima i tu. A sviro i na drvetu nalepi u moronci. Ja, kako misliš na drvetu? To je platio meni dobro, aj nalipu. Da sviro, nalipu na drvetu. Išći koliko je para, hajde nalipu, pjevaj i sviraj. Baba viče, hajde kuća, ti će se žena, ako nek iđe, doće druga. Ona ode, ja se odbrnim s drugom uđenim, aj kuće, ti će žena, nek iđe, doće druga. I treća dođe. Treća dođe. Ja prekinula svir. Čekaj, ti s njom treća, on je te prvi, jel? On je meni drugi. I mi sad spavamo tude, jo, tu i on ovdje. I on se razvuče sad. I mi ne meramo zaspada ruku jednu drugom ne dati. To je ljubav. Kada on iziđe, ševiće mati meni, eto tamo kaže, ajde ziđe, eto ta šterija ode dol kad pod prozor. Kakav što, što je poštara, kjel. Ja. Rekao, kakav šterija, vi ste njeg izabrali, neću išta vi, rekao, kad ne dota meni izabira. Hajde ti, kaže, vidi tam. I on na prozor, ja s njim tako pričala, šta odmah kad je to bilo prije kada skoro. Dobro se vi sjećate. 53 bome. Dobro moja Džemila, dobro se sjećate. Kaže ono, meni, eto tvoj otac obećao da će ti brat ići. I ga kaže, tako zamolio i svidio mu se i ja. A i on meni kaže, tvoj otac, svako čas kaže. I eto, sutra će mu kaže ići ja i on, pa će mi doći. Onda se je s vozom išlo. Pošao sam pita kako si putao. Svozom se spatovi išli. Znači nije bilo puta ni zbog sve. Ma kakvi blata je bilo moj, sad ja sam se izpeljala, a u mene asfalt vidio si bio kad sam joj bila. Ono slovo nije bilo asfalta. Nije. Kroz Raševu nije. U nos je bilo ovdje. Ja obučem dimije. Jeste Zatuzlu, jel da? Je Zatuzlu, da. Ja obučem da izvineš dimije, one sve smazane, ne znam ja to nosit. Ne znam, ugla to odat, uzeli mi nekakve čizme, majka droga. Rudare, jel da? Nije rudare, male oni. Neke imaju ženske šta. Da. Haj, dobro, otišli su oni, bio on jedno sedam dana i onda oni povede on brata i pa će oni doći. On će noć, pa će sutra na večer. Po tebe. Po mene i doće brat prije s on, pa će on na večer. Prije, mi ćemo sutra i dan. Ja. A brat ode da obavijesti šta je, kako je. Je li tako ili nije tako? Ma je, saj, a on je brat bio pjono. Deba? Ma de, on je bio rahmetli pjono. Ja njemu lita rake iznio. On njemu iznio, on nije vidio ni dživ. Ti s njega kupio odmah. Sljuštio je i... Jes, bio mu udar. Je. A ovdje eto, Džemila, 50 godina kasnije. Nismo nikad se rastali. Jesi se prevarila? Nismo. Eto. Nikad se rastali nismo. Ni svadili. Ni svadili. Jel mogu ući? Nikad. Nikad. Znaš koliko sam ih snimio, kažu mi, lažu. Nije. Ne lažu. Ne znam ja tuđi život. Ali vaših generacija,
Pa ono sjedu, kaže, nemoj dijete da ti kaže, govori da se nisu svađali, jesu. Mi kad se šta pririjećimo ovako, nisam. Malo nešto, uvijek bude usvako, pririjećimo. On iziđe na mroj, tam napolje ili o, otuda iđe, on smije na ome, ono ne. Znači, odeš napolje, izbrojiš se i... Nije, nisam. Uzemno što skada, niko ne čuje. Nisam. I mi opet, ko da nije ništa bilo. Nikad nije niko primijetio sam ikad ljudi. Jel punac ti kad ovdje dolazio? I ulov dolazio. Bio ovac, ulov, onda svojim osibom išao ulov. A ti si njega kupio s komšijama, znači. I moj šabi on... Noći ovdje i opet kući. On, oni... Eto se to, ja dođu s ulo. Gdje mi reci kako je viće otac Ramekli mati. Hej, moj bobo, mi ne meremo s njima nikako štuka. Pa ti da vidiš, kaže, bogatstva i ljepote u njiho i sve, kaže, konji su, krave su, jes, tačno, sve je to bilo, konji, krave, njive, no to je sila Božja. Da, da, da. Ali, nije ništa on vidio, da li to, vidio sam da klanio sve krvo. To sam kad vidio, sve krvo klanio. Ono nisam ništa više, ko zapio se. I flaša. Flaša, ne ga spavu, a on je zaspu. I kaže doći. Niko nije hodio. Doći, kada sutra navoči, svatovi kaže doći. Noć će u mene, on će omni, omladina ići. Goro li ima, rođak u mene, ja. Mi smo gore omladina, a stari su dole u njiha noćili. Ja. Da, da. Iću, oni odošli, oni gore, sve starci ostali meni. Ovi će, ostani ti, ti sad naš, kućeš ti. Ja smijem. Otko je žena, otud i on, kako kaže? Da, si, žena otala sam i on. Ma da. Nije, bo me otišao. Ja nisam ti rekla kad je Ferida došla da njegova to roca. Gdje, hajde, ona je došla prije pa će on naći. Hajde za njeg da znaš kako čovjek živi i kako je dobar. Pa iđi ti za njeg, brat, rekao. Ma neće, me nek mi je rođao kada bi ošla, Boga mi za njega, kada da ne hoće. Neće, kaže mene, pa šta će ti ovako neće? Ne, rodi se. Hoće tebe, kaže. Ne, rodi se vod. Pa deo, viće, nako, znaš. Maja. I kaže, ma neće, Boga mene, nek smo rođao, ti ovi se udala. Otvori se vidi. Ja. Hvala ti, hvala. Ne, sve bolje na ovo. Bilo ono sunce direktno u leđa, sad je dobro. Ja. I eto tako. Dobri ste vi, dobri ste Maša, da se ne brekne. Ja, i on se ženio dva puta, ja sam treća šali. Ovo je tu kad živim. Hoću da kože. Ja mislio vi se šalite. Ne, treća je ona meni. Ja sam njemu treća, a moj šali. Evo, prije ja. Ne hvališ se, evo. On je. Svirao je ono s babajćima. Pa mi odemo, pneva nas po sedam dana kući. Baba viče, ajde kuća, ti će ti žena, ako nek iđe, doće druga. Ona ode, ja se odbrnim s drugom uđenim, ajde kuća, ti će ti žena, nek iđe, doće druga. I treća dođe. Treća dođe. Ja prekinula svirku. Ja, eno dol, dao. Ozbiljno prekinula. Ja, dao eno dol, djetu, ovaj sinu. Svirka, rekao. Svira on pomalo, eno. Ako svire svirku, ovdje Džemila otkada je došla. Komšo mi je malo svirao. Ja sam i s njim sam svirao. Nemam ja, svirao bi ja sad. Odnio. Ali je gotovo. Odnio ovo dole. Džemila to. Da, više. Ljuta Boga, je svirio. Ali je ljutila pat koma. Nisam ja džava pate šute. Neke. A nije bol, nego mene volio bolje dok je bacio, jel da? Tako je, tako je. Presudila si, presudila. Nisam ja bacio, evo ti dijete svira. Ostalo je u porodci. Ja, ostalo je na dobi. Ostalo je u porodci. Ali nije više. Nisam bio Linena do njega. Mogu je reći meni da iđi i ti doći četvrta, ali nije. Bravo. Nije sam niko više. A dobro, malo, kako kažu, sazrije čovjek, jel da je godinama. U omladinama. Nauči je iskustvo, na greškama se uči i tako. A kaki on je. On je njima nešto sredio dok se on njega obećao. Čekaj, ti s njemu treća, a on je te prvi, jel? On je meni drugi. I još sam se prije njega. Ja sam stvarno mislio, vi se šalili, taj dvoj rođak. Čuo sam kad si rekao kako ti rođak rekao, ima jedna li se udovavala. A ti vidiš i ja sam. A ja kontavno šališ se. To je drugo. To je drugo. Bila žena. Dobro. Jedna u njega tam, nije njegova, bila tamo ako. Aha. I nosila pantale i udovala se.
a treća od druga, od toko ona opet što je bila, imao još jedna, udovala se, imao i dijete. Neće. Ali to ništa nije trajalo, jel? Nije. Ni kod tebe, jel kako? To on samo išao da nađe, neće mene ljuta, jel? Ali kako, rekao, koliko je trajalo kod tebe taj brak? Kod mene? Ja kažem, drugo. Aha, jedno 3 mjeseca. Ja sam bila s jednim se zaručila prije i on ode u armiju, ode mi ona teferić, odvede me sest, senad. Oni meni daju ične teferić, ako me vodi, to je senad. Ja, sestić. Samo da ima neko da te čuva. Ja, on ko begi mene čuva, on njemu svašta dadu, on ode, djeta. On mlađi od mene. Bo. I tako oni, još krodom se zove toga, a ona još u armiju. Kad on došao iz armije, on pobjegla od onoga. I hoći sad za njega. Došao on meni opet, džaba što sam se dao. To je foda. I on se opet ukrode, osmaje. Oni vidjeli, neko me vidio, a oni mislili, jo, pošla sa onome vratit. I stignu me dol kod njene stijene. Iđe brat. Da. Iđe brat i otac rahmetli i brat rahmetli. I zet, sestre čovjek. Kaže, a Ramazon je bio. Kaže, hajdi bo oni šerif, kako ti ime, kaže šerif. Hajdi bo i ti, eto imaju dvojica, imao povodilo, to je još jedan dan, nismo s ovim. On je hud skinuo jaknu sa sebe, snijeg bo. Hajdi ti sa nama pa vidi. Neće noćas kad bi je Bog šće u tube. On, to je moj brat. I on s mene dovali i on je srotio i bili gore, opet on molio. Kaki. I on mene gore zaključaju nasproti. On 7 dana bio gore, oženi se izgore, iz babi, iz Pajića gore, iz tog sela. I ostaneš? I jo, ostanem, a on kad svatovi, ono svatovi pjevaju. Kad svatovi pjevali, on je ustavio na doj, gledao i on god moša, a on je mu otvorila prozor. Može, a mlado je... Kad je Meho došao, jel? Ma nije bio Meho, to je taj drugi. Ta drugi? Što sam pošla. O bio. Bože, čekaj, ja sam se znam zapetio. Pa ja, i eto nisu mi dali, on se oženi otuda, od mene od toj drugi. Što sam bila pošla za njeg, što sam i zaručala. I nisam nikad više. I onda Meho došao, zet mi ogledao, viće. E, moja punica, moja... Otiće tvoja, kaže Džemka. Ozvijem. Ja što će da izvineš, otiće moj gust. Rekni, rekni moja mati, ko stare bo. Vidit ćeš kaj eno njega, kaže, zakućom. Ne znao ga ni ona, ni ti, ni niko. A on je došao, kaže. Vidit ćeš da će otići. A on točno bio. Sila. On znao gledat. I došao. A to je moj zez znao gledat. Sve znači. A, on je znači to sve... Sve vidio ja. Pročito ga ja. I zna. I otiće, kaže, na, daleko na će otići. I Bogam ne prođe 15 dana, dođe oto još u tom patru. Ti u Rašlju. I ja u Rašlju, nikad nisam dalje od Doboja došla vom. Svila, ajde. Šta je sudbina, jel već? Ajde, vozom ja. Viću oni meni svatove, ej, da si budu sjedla smjer. Meho muzičar. Ja. On ima, on se kaže ženio dvoput, on ima 2 žene. Meni kazuje Salka. Pa dobro, ja, estradni život, jel da je Meho? Rekao, nije, on je meni rekao, samo jednom. Kaže on, jest Bogan, kaže, još jednom se ženio. On je meni rekao, a sad ću ja njemu rekao reći, neću ja ići. Nemoj, kaže, da nas osramotiš. Hajde bo, šta fali, nema djece uglavnom. Hajde, reko, kad nema djece, može. I on došla i tako isto ko ona, njegove sestre, došla i kazuje. I moja žena, ima ona ovdje žena u ovom selu, ona će tebe ubiti pred mojom sestrom. Ta njegova bivša, jel? Ja. Kaže oni, moja sestra, ja mi bo, reko, pa nije on meni, reko, Boga mi rekao, sad ću ja njega, reko, vikat. Dođe on, on se zacrvenio ko le, ono, krva. Te sad i šta? Neka, nemoj sad. Te šta uzmi. Popijemo kao.
Uglavnom, sve ste te stvari prešli, što bi rekli, pregazili, život ide dalje. Kaže ona mene, ni, jo njemu, što si ti, meni slago da si se ženio još jednom, a nis, kažeš, samo jednom se ženio, ti dvobu. Ma da, kaže, nisam smio koza, kaže, nećeš mi ščep. Pa kako sam ja tebi rekla, jednom se udala, drugi put pošla, koša, evo mako na išu. Hajde dalje. Meho se znači zaljubio odmah. Ja, odmah. Gotovo. E, aferi. Nek ima i toga u vašoj generaciji, nek nije sve ugovoreno. Za sedam dano, ljubav, 53 godine. Jesi vidio. I djeca, i unučad, i život. I praunučad. Svega je u životu bilo. Svega je bilo, svega. Pet djevera, četiri djevera, jednu za ovu imam, drugu svoju. Nije bilo patki ovdje. Nema patki. Ovdje patki. Bilo je krova, ali vam uz krava. Dokad? Dokad je bilo krava? Bilo je krova. Imao sad šta, nema. Nema. Nema ništa. Bilo je umana krava. O komšija Siva je bilo, da ti pitan. Imao jedno, ama dao je sinu kravu, ne mere ono. Ne, ne, znam to, to znam, nego možda i kod vas, ne bih znao. Bilo je kod nas, prije 5-6 godina. Sve sam ja pravo. Oštraković, ja nisam znao da ste svirali i muzičaru, ja sam znao za babajiće. A rekao, kad si spomenuo brata i konja, rekao, onda ste rekao... Imao mi brat svirao s babajićima. Oštraković. Ja, i on je uzal kod. Ja, seo. I sin, ja da go sedam. Sa ripetom sviru. Šta je s brata? Gdje mu je Rubin? Prodova. A nije više? Nije više, nije prodova. Ne, Rubin. Ne mere, nije voda boljega koljena. Ej, joj, za ove tri godine tako. Eto, jedno. Ja. Prodova je, prodova je. Jete. Odšao u čavarima tamo. Išao u Zenicu. Tako, u Zenicu. Na moj kroj. U Zenicu odšao. Pa imao više konja? Ne, ne, ne. Imao gore onog Muje Babajića. Imao Babajić, ono, ti imao male končiće. Muje, što imao male končiće. Gdje je bila trgovina, ta pisao srca trgovina. Da. Ne, imao njega. I to je to što imao sve? Ne, imao više, nič. Ne, imao više. Ured, nema ninsa ona, kama konja. Ne, ja više ovdje ni blata, sve aso. Ne, imao, gotovo. Mijenjaju se vremena. Sve ja. I eto, tako, to ti je moja šada i naša bila. A Ferim, to vaše prava jedna životna priča. Ja. A evo sad, da se možete vratiti u onu mladost. Ne bi se vratila. Ne bi bilo šta mijenjali? Ne, ja bi promijenila mladost. Bi u starost, ali da sam mlada. Kako starimo. Dobro to ja. Nož. Zdravlje da je ovdje da služi. Ne. Da budem ovako upažljivi kao što smo sad. Aha. A kad je mlad bio, nije... Ne čuva se insan. Nož, neću da... Ja, ne čuva se insan, to još reći. Čuva se insan, ali on... Ma nisam ja hodio puno boje, bremo. Oj! Ostavi nju hoda, ma nije to tako. Ma ne, oj Bože. Ja mislim, ona bi promijenila, rekla da budeš zdravija. Samo sjec tu. Kad budem ja govorila. O to sjec. Sad jel? Ma, da ne pušćaš kad budeš pušćao ovo ja što ću sad reći, znaš? Evo, još zaustavim. Aj, zaustavim. Ma nevoj, bo. Neću da sam rekem da. Hoće zaustaviti? Ustavi, bo sam da ja rekem ti. Hvala vam, narode moj. Eto. Hvala vam na pozivu. Hvala što ste me ugostili. Hvala vam na vašoj priči, pričama. Jel bila dobra priča? Jeste. I nisam ništa da pogriješio. Ništa, i to, kako vidio sam po Mehi, čak i puno iskrena, nije baš Meho sve ono, Aminovo, ali dobro. Bio sam malo prije šaren, ko mlad. Šaro, ja. Ne kaže se, da, i ode mladost, ludost. Ja. Ne kaže se, da. Jelena mene okorila. Jelde? Svirka, Jelena. Je li bilo para? Bilo je para. Pa je li pare pokvari? Ma nije ba para, ba išao ja hodu, sviru. Veho, jesu se cure lijepile za tu violinu? Ima i to. A i ti si možda bio čovjek, jel'de, ono naočit, što bi rekao. A svirao i na drvet nalepi u maroncima. Kako misliš na drvet? To je platio meni dobro, aj nalipu. Da svira, nalipu na drvet. Išći koliko je para, hajde nalipu, pjevaj i sviraj. Violina na lipi? Ja, dvojica na vas, Sargija violina. Čime se držao go na vrh lipi? Dali su oni meni ljestve. Aha, dobro. Ja sam popao na ljestve i gore svirali, čovjek je platio. Kog si gore bio na drvetu?
Ispjevao pjesmu. A pjesmu, ko nije svu noć moje vene. Kakvi, ba pjesma, 10 minuta je i gotovo. I koliko si dobio za to? Ne znam koliko je meni dao, ali dao je dosta. Onda one pare. Ja teško sad pretvoriti. Ove pare bila. Ja već pretvoriti marke. Nisam joj bila, da sam joj bila, ne bi on išao na... Timo, jel' nisi nikad naredila da se popne na vrhu? Nisam mu dala ići nikada. A Timo nisi dala ići? A, nisam. A bio je on ljubomoran, a ja nisam. A Timo nisi dala ići, ali nisi bila ljubomoran? Nisam. A on je bio ljubomoran, a nije dao ništa. Ni zasmija se šak. Bile mi one pripale, ba, pa ja na to... Ko? One žene šarene bile, pa pripale neka, bit će ona tako isto, pa... Nije, ko nije šaren, nije, jel' tako? A šta, šta misliš je šareno? Ma da... Sa šta radi, jel'? Ja. Ma ja. Ne znaš kada si nisu farbali, šta? Da nisu bile ni promenovi. Ja, ja, šta ja, tad reku u to vrijeme, to, ja, to je tek kako? Sad ono što kaže možda normalno i moderno. Kako to, ne, ne bi smjela se zasmija, nijem šansi. Ozbiljno. Bogom, eto I, ga. I kako ti, i kad si sa njim ne smiješ? Mo ne smijem, kad sam sa njim, šta se kaže, smiješ bez... A šta se smije? Sa... E, sad je lopo, smije se, izvodi mi. Sad hoće da te nasmijala, ja? Ja, ja, kao što si dosadan, kad nis dao, dok sam mlada bila, smije, onda se smije, ne smije staro. A jole, eto, evo vidi, to je jedna sitnica koja je danas čudna. Ja. Meni, nama, od našoj generaciji, da čovjek ne da ženi da se smije, recimo. Ja. Ja. A to je tad, kako se to smatralo tad, mora tako da bude, evo, kako? U vrijeme... Šta, ako se smije, žena nije... Nije u redu, ovdje je ona stvarno ja. Ovdje je svašta rod. Ja imam onaj termin kako ono kaže narod. Zjalava, jel to? Ja, zjalave. Ja, zjalava. Jeste, zjalave bile. Njegove zjalave bile, kako, pa misli i oči. Kako znam, ja. A jo, nisam bila zjalava. Ne, neš da se folim, znam da nisam. Ja. Ne biste ostali 53 godine da jesu, ili on ili ti, ja. I nikad se nismo svadili. Jesi kad snimu da ti čovjek reke... Reknu mi, evo, vi mi sad govorite, a ja odem sutra drugoj porodici, koji su u braku 50-60 godina. Ja, ja. Pa su gledali Mehu i Džemilu. I onda oni mi kažu, lažu vi, či svi su se svađali i mi se svađali. Nikad. To je istina. Nikad u nas nije čuo, nikada se... Znači, Meho. Koju u politici ima jedna strana koja govori nismo se nikad svađali, jedna strana koja govori da se uvijek svi svađaju. Eto, znači e, kako sad ja moram vagat. Ja. Dobro, ja vama vjerujem. Ti vjerujem, tako, ne vjerujem. Ne, ja vama vjerujem, ma znači, ja. Zato što evo, vas dvoje zajedno. Ja. Može jedno slagat, ne može ovdje. Što će a tako i kaže, jedno kad bi slagao, drugo bi rekao ja laži. Ja sam rekla što je bilo. Ja. Nije dao mi hodat, smija se, niskuda. Kad sam joj rekla, ja hoću da hodam, neću hodat, što ne treba. I ostavi svirku. Hoću da budem i svirku ostavi i von dođi, nemoj na teren da budeš. Aha. To je bio za Zagreba. I bio ono sve po teren, bio je jo. Pa onda on... Soma on, kad je se rodio ovoj nevrst, 74. djete. Godište, ne? Godište, pa ja djete. Ja, godište. Bilo. Kažem joj njemu, aj ti vam rodi ako hoš, ako ne više ostavljam djecu i odo ili kupim djecu, eto imena za tobom. Ili aj ti vam da živimo. Neću više sa ovoma tolke godine. Ostavi ovdje bez čovjeka. Ja sve troje djece rodila. Hej, ne, a niđi čovjek. A nije vam... Nije nigdje sjajno, nije nigdje bajno. Ma ja sjajno, ja bojno, ne mereš ići materi svojoj, daleko si ovo ono, kućeš sutra djece i komača da izvineš. Znači, moj Meho Džemila je malo pomalo, kako ono kaže, ona je tebe sredila, iste sa obruč. I gotovo je. Ali vidim, moram pohvaliti, nije teba puno sikirala, tu je kosa. Tu je mladost, ja. Tu je nije, pa nisi se... Mladost 80 godine. Znaš ti šta ja hoću reći, ne izgledaš kao da imaš 83 godine. A, sad čuo. Nije 3, 80 i to.
Ja, 80, 83, 83. Ja, ti još stariji napravim. Ne, 80. O, inače to ne uradim, eto, sad. A sad vidi, mi stari taki, mi sad spavamo tude, jo, tu i on ovde. I on se razvuče sad. I mi ne moramo zaspati da ruku jednu drugom ne dame. To je ljubav. Jesi to kad ču? Ljubav, ljubav. A, feri. Ja, ja. A penziju? E, lako se odme. Evo. Ona reče sebi osim. Kada napusti ruku, ja ne znam, kad ja pustim, ne znam. A da oni na posao ode, ode rudar, staju autobus. Nikad nije ošao da ga nisam ispratila, niti je kad došao da ga nisam dočekao. Svi rudari kažu, ne, Džemkina je penzija. Tako je. Džemka je zarodila, nisi ti. Zato sam i rekao u množini, jeste zaradili penziju, ja. I bračnu, ja. I stažnu. Sve. I ovaj Rudolf Safet Bajić, on je bio viće šofir. Šofir. E, nisam žene niđi vidio da žena prati čovjeka od prvog dana do zadnjeg. Kiša 30 nešto. Kiša godine. Levo je opod kišabranom. Snijeg sipo je opod kišabranom. Volim i sve ko svoj braću, i djevarova i jetre. Salomim se ovog onoj starijeg Muhameda, pa se Esada, pa Seoda i njegovu ženu, i Muhameda i Muhamedovu ženu, i djecu njegovu snaje. Sve Salomim. Da. Od mene. I Salomim Esada, djevara i njegovu djecu Salomim. Joj, volim. Da. Miho, ili koga zaboravila? Jesam. Možeš. Ima, jel? Zaboravila sam. Prije, prijatelje, zato... Oću svoga, svog sina Enesa, najstarijeg, i njegovu ženu Amalu, snahu tu svoju, i svoju snahu od svog unuka, što je sad oženio, čestitom im dobar život, zdrav, pametan da budu puno godina, eto. Čekaj, je li to, je li to frišak brak? Frišak, pa eto vidiš. 15 dana. Bilo peto. A to prije 15 dana pa bilo. Ja, oni bili na moru i sad došli o to. Mi smo još išli, išli smo u Svatove i to. Da. A čestitom Priju i čestitom ovog Nevresa i Neru, njegovu ženu, snavu. I njegovog sina, Bokira, mog unuka. I Mohira njegovoga posinka, neću to se da tako rekne, tako je, tako ja, je, njegovog posinka što ga voli i pazi koji njegovo dijete ima. I Salomim snavinu, snavu tu Elu i Abela i unuče, Emšu njeznog unuka, eto, i Salomim prije, svoju, svoje prije, ovu dolu Foru, Fahira se zove, let Fahiru i Zioda prijatelja, kako se na oni prezivaju? Kurtović. Kurtović, prijatelja Zioda Kurtović i, i ovu Kovočeju Safeta prijatelja i Priju Fotu. Zeta. I Zeta sa, Selmu. Selmu i svoju ćerku Nevrasu. I unuku. I unuku njezinu. Džanitu. Njezinu praunuku i Džanitu svoju unuku njezinu ščerku. Salomim sve prijatelje u Mirčini, pošto su mi svi iz Mirčine, da ne nabrojam, znaju oni ko je njima prija i prijatelj. Iz Rošljeve. Iz Rošljeve, Džemila. Ja. Imaš puno prijatelja? Tri. Tri. Maša. Tri prijatelja. Svi živi zdravi. Jest, jedan je umru, aha, žao. A tri prije žive i dvo prijatelja su žive. Ah. Eto. Ja. Ma, eto, eto, ja. Eto, to je sve Salomim i svoje kona ovde sve sedi u Minu, ovu Hojru, Senu, Jasminu, sve svoje komšinice, Ifet, Šerif, koga god zna odem i ne zna. Aferin. Sve Salomim. Aferin. Jo, sjema volim. Dobro zdravljam. Ti, Miho, ću šta dodat, odvadit. Sve i ja isto onako, sve Salomim.
Po istom spisku? Prijatelje. Po istom, prijatelje, prije. Afere. Zeta. Zeta, djecu. Unučad. Amin. Dobri ste mi, eto. Pravo. Što je bilo, bilo. Što je bilo, bilo je. Drago mi je da sam vas upoznao. I meni je drago. Drago mi je što sam, evo, bio u toj, moram reći, prilici i imao tu sreću, evo, da ja vašu priču snimim, da je prenesem. Ja, hvala vam što ste me pozvali. Da ste mi živi i zdravi još 105 i opet. Amin. U zdravlju. Amin. U zdravlju. I vi isto. A da Bog da. U zdravlju, moja Dženka. Yeah. Dženka, eto sad ti tako si rekla Dženka, Dženka te zovu nisu. A da, tako ja. Me viću. Ne, a ne, meni ne. Je pravo ime Džemila. Znači, moja Džemila, moj, mene, ja, eto, znači sada te nazovem punim imenom, službeno. Yeah. Hvala, s njim živi i zdravi. Nemojte mi šta zavjeti. Nemo, šta, ne, niti nama. Salomin Selmu konu, svoju onu najbolju konu jarancu što mi je valjala kad sam upala u životu, nije niko valjao kona. Ćao. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.